Česte ljude, spomni se gdje ljudi, danas, danas ljude ikramo jedva hit.io ljudi. A ljudi, nešto je tu, nešto je tu ljudi, s nama je! Prijat! Lagano ljudi, pričaj malo više. Ok, može, laganica. Ajde ljudi, s tim ovo hit.io, ja sam se moćno instalirao, pa sam klik ovako da, da instaliram. Eme, napunilo se ljudi. Odmah da počnemo, kako ću se zvat? Zvaću se... Mr. Gamer. Tako. Mr. Gamer. Kako sporo pišem. Evo ga. Mr. Gamer, to je to. To je to, to je to. Ovdje možemo odmah da počnemo. Imam nula kod. Oh, ljudi, odmah ću čest otvorit. Odmah ću... Ej, lijep, čuti. Okej. Okay. To bi bilo moj je strce pošto. Ljudi, uzet ću pare i to je to ljudi, čao. Ljudi, odmah počinimo sa 1 sekund, jeli? Ne, to nije ništa, a ljudi imamo 300 para, ajmo sad da izađemo i da kupimo odmah skin. Ode, ne znači je skin, Aufheben tega skin. Ode. E tu kupuje sad? Nije. Jeste, jeste, tu je. Oh my god! Hoćemo još bolji ili... Očajde! Još jedan, još jedan! Ne, ništa ljudi, ništa! Ajmo, koliko traje ta ruda? Ajmo malo da pošetamo, ode ljudi da malo da prošetamo. Što da ne ljudi? Počnemo još jedan čest da otvorimo. Jep. A tu sve ide dobro. Čekaj, nekog da gledamo, nekog da gledamo. To je ovaj, traži. Okej. Okay. Čekaj, boli tu da stiš nešto gledaš. A ja sam mogu ovoga da gledam sad. Čekaj. Ovaj je, čekaj, šta? Kako ga niko ne vidi? Ijo, kako se? Svi ste ovdje dubovi. Penta se zove, Penta. To je ljudi prva epizod, bukvalno to je. Radić, snimao sam danas Clash of Clans, toga ljudi. Ajmo da vidimo, bio mi samo trik od da se sakrijem, ovdje, radi samo ovdje. Ja, mene neđe tamo u WC šolu. Ova mapa ništa mi se ne sviđa. Znači, najđe ti je prodavnica, to je najlepše. A jes, ljudi. Ajmo još jedan čest otvorimo, a bolji skida dobio, mi bukvalno. Mi smo igrali već u ikricu, a ja smo ja se još davno. Ljudi, dobio sam 200. 200, to ti je 200 jo, grama. Idemo, 3, 2, 1. Oh yeah! Ajmo da ostavimo, to je to, to je to. Oh my god, još je 35 minuta. Oj, jao, i jao. Okej. Okay. Vidimo, ajmo još 30 minuta, još pola minuta, ljudi. Još pola minuta. Mi sekundi. Pa pola minuta ti je to. Da vidimo ovdje. Da vidimo ovdje, ljudi. Ovdje sporo vozim. What the hell? Okej, okay, čekaj da vidimo. Aj, pukvano, ovdje, mene malo koči, ne mogu ništa da gledam. I vega, 4, 3, 2, 1. Ovaj video će malo kratak da bude od toga, ljudi. Od toga će... I vega, pobedi ovaj. Ako, ja ću sad rekam, ljudi. I sakrit ću se najbolje. Sakrit ću se najbolje. Možda ćeš policajaca budeš. Niko ne zna. I vega. I vega, ljudi. I ja, ova najgora mapa. Ili... Možemo i... Šta će to biti, ljudi? To! Šta je to, Rijadi? To ti je nentle. He? Opet sam izašao, what the hell? O, a tu je baš lijepa mapa, tu je baš lijepa mapa. Tu možeš dosta da sakriješ, ljudi. Ijo! Ovo najgore sam dobio. Znaš kako će me odmah profa... What the hell? Šta je to? Ajde, pre samo izlazim. Šta je tu? I jao, ovo najgore sam dobio, moram da tražim. Ne bre! Ovdje sam ja, jesi Mr. Gamer. To čekamo dok se oni sakriju. Radit ćemo i live ljudi na Clash of Clans ili... Ne, radit ćemo na... Ne znam gdje ću radit, šta ću ni... Ne znam, šta ću snimat. Sa live. Da vidimo ovdje ljudi, što vidimo ovdje. Ajde, pre, kad ću da počne? Čekaj, aj, jes, mam svuti da gledam. Ja najglupši, mi ovdje pričamo. Rijade, jes, mi glupi. Ti vići gdje ću da stisnem. Dobro? Može. Ok, počinamo. I ja.
Čekaj, ovdje, ovdje nije. Vega, počine, počine, počine. Šta, dje? Dje da vas pokažem? He? Kako nije bilo? What the hell, kako nije? Kako nije? Kako nije? Da vidimo ovdje. Da vidimo ovdje, ovdje treba nešto. Ovdje treba nešto. Ovdje, ako ne budu, nemam pojma. E tu, ova vazna jedna, mislim. Misliš? Ne znam baš. Kako imam osjećaj? Osjećaj? Ovdje trebaš, ovdje trebaš baš da pamtiš. Ovdje trebaš baš da pamtiš. Bukvalno ne znam šta ću radit. Samo da tražiš to trebaš da radiš. A ovdje koči previše. Ne znam kako će vama da bude. Ja ne znam, ja ne znam ljudi, ja ne znam. Jep. Ovo. Mene ovo čudi. Šta radi ovdje? Ko bi ovdje... Kako nije, bre? Kako nije? Pa, ovo... He, ovo je jedan, uzmi tamo srce, nije. Uzmi srce da imaš više. Oj, uzmi dje, srce dje, dje. Iza tebe. Eto srce. Evo ga baš, evo je Rijad, baš vidio. Ja ne bi vidio. He, nije sam uzdo. Evo ga baš. Još dva minuta ikrate. Aj, bre, još dvije... Nije, gore. A jes, jeste, jeste. Jeste. Hu, ode, ode, ode. Ne znam šta će ovdje da bude. Ovdje nije ništa. Ove pare možda. Nije ništa, to osim život. Džabe. A mora, nisam ništa našlo. 11 imaju... Ovo ode. Ovo? Možda. Šta je, ko bi... Šta, ko bi, ko bi ovdje te... Ne, to je banka od toga. Hotel? Kako nije? O ne, još jedan život imam. Sad si samo dole lupio pa sad imaš jedan život. Ko, ko bi to napocavio? Ko? Ko bogoti? Ko bi to napocavio? Ljudi, napiši dole komentar šta je to. To je to, ljudi! La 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 napisao. To, to jedan sam. Čekaj, ovdje imam osjećaj. Nema ništa. Jo, ne, još je 35 sekundi. Ne, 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 treba brže. Još 9-2 za njih, ljudi. Ne, nije 9-2. 9 se kriju, mi dvoje tražimo. A jes, to je bomba. Bomba. Još da bacim rede bombu. Hajmo. Ajde, brzo koja... Ode. Ništa. Niko nije tu. Niko. Dobro. Možda ove knjige možda. Aj samo lupni pa vidi imaš još 17. Oh my god, ko bi to radio? Ko bi to radio? Ko bi to radio? Šta radio? Šta radio, bogot? Ne si izgubio život. 6, 5, 4, ne, ne, vidi, vidi, vidi. Ne! Ne, bre, kako se mogu da dofratim, ljudi? Yep. Još otvorim od 6 i to je to. Ljudi, tu smo, tu smo. E što će sad da bude? O, mamo, da gledamo! I jo! Ljudi, neću vam bolje da završimo. Čekaj da vidimo ovdje. Ajmo malo da gledamo bolje. I ljudi, ajmo jedan da otvorimo. Ovaj karakter. Molim te da bude jedan dobar. Molim te. Rijade, drži fige. Ljudi, opa! I, je li to žensko ti je to? Oh. Laj, to je ti Michael Jackson. Hajmo još jedan, hajmo još jedan. Michael. Ne, ja ću još jedan. Ljudi, idemo, idemo. Hajde. Opa, opa, opa. Ej, ima. A, ljudi, stari čovjek, a ne mari, on je baš... Oh, možemo još jedan. He? What the hell? What the... Šta to bilo? Ljudi, to je to, ljudi, je li Rijade? Jeste. Nije na veštu, ja sam ja igroval. A ne mare, ne mare, ljudi. Samo, bukvalno, to je dosan. To je, ljudi, to je ikrica, samo trošiš minute. Bukvalno, samo trošiš minute. I ljudi, misli da vas je svidio ova prva epizoda, bukvalno. Bacite, čekaj da vidimo. Malo ovaj da gledamo. Ha? Bacite like na ovaj Clash Royale, Clash of Clans video. Like, bacite odmah. Neću ja Clash Royale, ko bi to i ko još? Sine, koliko to FPS-a?
Ne piše v piesa. Ľudia, dajte like i subscribe. Si svoj dugme ding. I mám 8 nový pare mogu da otvorím 8 čas. Ostajte like i subscribe. Si svoj dugme ding. A my si vidimo na sljedeću epizodu. Traži sine, traži.